Ali ovo je jedno koje se ovde bavi finansijama, koje se stalno hvali, a ime mu je Mali. A hvali se stalno nekakvim brojkama, a ja za ovom prilikom hoću se obratim ovim mladima koje je Siniša Mali ulepšao mladost tako što im udeljuje po 5000 dinara. A ko to vama, mladi koji gledate ovo, udeljuje 5000 dinara? Onaj čije delo košta 5000 evra, onaj ko je pun ko brod, ne zna šta će slovom. Našo vama klincima da deli po 5000 dinara. Pa bravo, gospodine Mali, svaka vam čast.